Neka te snimaju da te vidiš. Javljam ti ja, javljam ti vas. Javljam ti sigurno da ti ja. Jel ima kogu? Može u sredinu. Buco, sačekaj me malo, idemo u grupu, a ne ovo kako ovo. Ajmo toliti na prvdeju. Bovar mora cigansku tu, tamo, mora da je za bovar. Zapunili si cigansku? Tako. Među prvima u Srbiji predajemo listu, ako hoćete to da budemo.